Vjerica Radeta, izvolite, repliku. 10% uključeno. Evo, ministre, pomenuli ste tu firmu u Obrenovcu i dobro je da ste je pomenuli. To je firma koja će praviti kablove. A mi imamo od Jagodinskog Novkabla do Niške industrije mogućnosti gde je uz mnogo manje para bilo moguće napraviti savremenu fabriku. I tih 2000 ili koliko kažete ljudi biće zaposleno jednog dana, ne zna se tačno kad. Nemojte vi da svaki put tako kad vaš predsednik otvara neku fabriku, on najavljuje koliko će nekada biti zaposleno. Pa onda kad on ode, sklone se kamere, zatvori se fabrika, pa se otvori tek posle nekoliko meseci. To vam je bio slučaj u Subotici. Znate, ne možete vi baš sve sakriti, bar od onih ljudi koji žive u tom delu Srbije gde se takve stvari dešavaju. I dobro, u toj firmi u Obrenovcu je prosek plate 50 i koliko kažete hiljada. A koliko hiljada ljudi u Srbiji prima minimalac, odnosno koliko vam ove nove firme, ove strane koje ste doveli, koliko tih firmi uplaćuje manje od minimalca ljudima na račun, a razliku im daje na ruke da bi pola ponovo od toga vratili njima. Jel vi znate da se to dešava? To sam svojevremeno pitala Vučića kad je bio ministar Vlade, pa je rekao čuo je da se to negde dešava. Znate li vi da se to dešava i šta radite da se takve stvari ne dešavaju? Napravili ste roblje od radnika u Srbiji. Koliko god se vi protivili ovakvim tvrdnjama, ovo je opšte mišljenje, ali ljudi su u beznađu, u besparici, nemaju posao i dobro im dođe makar i takav neki.